E, meni se desio jednu tu priču sa treninga, da tako kažem. Ja, ovaj, kako se zove, igra nešto 5 na 5, ja sad ušao na teren i neka kontra, sad ja kao bek dotrčavam kao drugi trailer, ne znam zašto, ali sam negde tamo pao nešto ili šta je bilo. Ja dotrčavam i sad pokupi me tu naš kapiten, ovaj koji je centar i koji je ono bio doktor. I sad se desi situacija, ja stižem ono, kao drugi trailer zakasnio, razumeš, i dobijam loptu, sad ja ne znam kako sam ja to sve izveo, u tom celom magnovenju stiže mi lopta, ja odmah puštam u dribling i na prvom koraku prodajem onu fintu šuta i produžavam drugi, on mi skočio na fintu, ja prošao i dajem koš i kreću ovi stari ostali, jao šta ti klinac uradio, jao, a ja već ono znam šta me čeka, rekao, jao, piši testament, jao, znaš, i sledeći napad, sine, kad sam završio u prozorima.